Evo, apelujem svim poljoprivrednim proizvođačima da ne čekaju, nema tu šta da se čeka, 31. je oktobar, znači nema šta da se čeka, mehanizaciju ko kakvu ima, opet kažem, treba uraditi setvu na vreme, bar da je završimo do nekog, recimo 10. 15. novembra, bilo bi to, jeste to van roka, ali nije strašno, nije to ni prva ni poslednja godina da je tako, ovde se preporučuje kod nas od 20. oktobra pa nadalje. Znači, tu smo negde u toku novembra i te parcele bolje tad zasijati nego u decembru, opet kažem. Da. Sve kako se gleda s jedne i s druge strane, ali ne treba čekati. Poljoprivredni proizvođači treba da uzoru svoje parcele čim kukuru skinu. I jedno onako moje zapažine, najbolje je, pošto nemamo ore se. No, nemamo dovoljno vlage, činjenice, ali i nije nemoguća obrada. Znači, setvu treba uraditi, jeste da danas poru, sutra odmah poseju. Da ne bi se taj oranični soj sušio i ta vlaga što je malo ima, koja je potrebna pšenici, ne bi isparila. Rekli smo subjektivni, pomenuli ste objektivne uslove, ali ova godina je nekako čudna bila i dosta suše, pa je dosta toplo bilo, pa evo sad ujutru hladno, tokom dana toplo i biljke su živa bića. Jeste u pravosti, ali to nije ni prva ni poslednja godina. Znači, imamo znači prosečne, nadprosečne godine. Ova je godina sasvim... Ne mogu da kažem da je nešto drastično drugačije od prošle godine. Mislim zbog suše više. Pa suše je bila i 2023. Suše je bila i 2005. ne znam. Znači svaka peta, šesta godina je bila ekstremna po nečemu. E sad smo, sad samo je to razlika u tome što je nekad bila svaka, ne znam, šesta, sedma, sad je svaka četvrta, peta. Znači tako ide suša. Vi kad pogledate milimetre i količine padavina u Pirotu, sasvim je dovoljna. Mi imamo problem što nisu ravnomerno raspoređene po mesecima. Znači, sasvim dovoljno padavina. To ćemo, to ipak ne bi trebalo da utiče na sada ovu setvu pšenice. Retko koje godine imamo te neke idealne uslove. I kad su idealni, opet neko kasni, opet... kako da vam kažem, ipak je preporuka da što pre, ko ima namere da poseje strna žita, to uradi. Ja sam laik, ali sam zapamtio gde je bio kukuruz, tu se seje pšenica. Jer otprilike tako ide ritam? Otprilike ritam tako ide u ovom našem delu, pošto ovde nema proizvođača soje i veliki proizvođača suncokreta, tako da nam je taj takozvani dvopoljni plodored. Menjamo kukuruz i pšenicu i na nekim parcelama ljudi pose, znači kukuruza, rade pripremu za setvu lucerke. Obično su to stočari koji imaju više grla i potrebna im je kvalitetna kabasta stočna hrana, tako da ta lucerka u ovom našem nekom sada uslovima traje jedno 5 godina, zavisi kako kome. Posle toga menjaju parcelu, razvojaju. Znači, ali to je kod nas dvopoljni plodored, kukuruz, pšenica. To je u 90% slučajeva.